dolazak kineskih medicinskih stručnjaka i od ogromnog značaja za našu zemlju. Oni su prvi pobedili ovaj virus. Mi ćemo od večeras, a sutra je prvi sastanak, slušati sve što oni kažu, uraditi sve što oni kažu. I to nije ni politika, to nije ništa drugo, već poštovanje onih koji su pokazali da umeju da pobeđuju najtežeg neprijatelja današnjice, a to je COVID-19, koronavirus. Veliko hvala predsedniku Xi Jinpingu. Veliko hvala Kineskoj komunističkoj partiji. Veliko hvala narodu Narodne republike Kine. Veliko hvala ljudima koji su ovaj naš, a srećom imamo danas A330, jedan od najvećih aviona današnjice, koji je mogao jedan deo samopomoći da doveze. Drugi naš avion A320 je već u Kini i prenosi drugi deo pomoći Kine. Sve što je u ovom avionu i sve što je u A320 je besplatna podrška, pomoć, donacija Narodne republike Kine. I beskrajno im hvala na tome, a posebno im hvala na kineskim stručnjacima. Pokazali su se kao prijatelji kada nam je teško, pokazali su se kao prijatelji kada se borimo za život Srbije. I nije Srbija u Prvom svetskom ratu slučajno pre ostalih sila uspela da se izbori sa tifusom. Uspeli smo da pokažemo disciplinu i odgovornost kada je bilo najteže. Zato je danas vreme da pokažemo disciplinu i odgovornost. Mi, ako to smijem na taj način da kažem, pošto čini mi se najbolje poznajem naše resurse i u zdravstvu, ali i u svim drugim sferama društvenog života, u sve to što smo uredili i uradili u nekoliko prethodnih godina, gotovo da ne bismo imali šansu bez pomoći Kine, bez pomoći predsednika Xi Jinpinga i komunističke partije njihove. Beskrajno im hvala na tome, ali hvala i divnim srpskim ljudima, hvala ovim divnim pilotima, stjuartima, stjuardesama, ovom divnom osoblju koji su danonoćno radili da bi nam ovu opremu dopremili. Da bi nam dopremili i maske, i jedne, i druge, i rukavice, i respiratore koji život znače. Svaki taj respirator znači nekoliko života. Samo hoću da to imate u vidu. I Kina koja se i dalje nije završila svoju borbu, rekla je, pomoći ćemo svojim srpskim, svojim čeličnim prijateljima i daćemo njima deo naših respiratora. Srbija to ne sme da zaboravi. Kina je naš prijatelj za vijek i vjekova, za ko zna koliko narednih stotina i hiljada godina. Pokazali su se kao naši prijatelji kada nam je najteže. Hvala im mnogo i vas, ekscelencijo Chen Bo, molim da prenesete naše pozdrave celokupnom kineskom narodu, da im prenesete koliko volimo vašu zemlju, koliko poštujemo vaš narod, koliko cenimo vašeg predsednika Xi Jinpinga. I kao što vidite, ja to iskreno i slobodno govorim. I ne interesuje me ko će mi šta u svetu reći. Vi ste ti koji nam pomažete da sačuvamo život, da opstane Srbija. Mi smo mala zemlja, mali narod. I zahvaljujući vama i vašim stručnjacima, pokušat ćemo da opstanemo, da unapređujemo ekonomiju i da živimo bolje u budućnosti. Beskrajno vam hvala na vašoj solidarnosti, na poštovanju koje prema našoj Srbiji pokazujete. A ja znam da ovi ljudi koji su došli kao vaši stručnjaci, koji će da nas uče kako da se borimo protiv koronavirusa, oni će moći na svakom mestu u našoj zemlji da osete ne samo poštovanje, ne samo respekt, već i ljubav našeg naroda. Beskrajno vam hvala na svemu. Hvala vama, dragi prijatelji koji ste tako vredni i koji ne spavate noćima, da biste u Srbiji ovoliku pomoć dopremili. A mi ćemo znati da uzvratimo našim kineskim prijateljima ukoliko njima ikada bude teško. Da im uzvratimo ne samo našim poštovanjem, već i ljubavlju i više nego što to bilo ko može da očekuje. Još jedan put, srećan sam što smo mi uradili svoj posao. Beskrajno hvala kineskoj ambasadi. Beskrajno hvala mom bratu i prijatelju, predsedniku Xi Jinpingu. I čekam ga u Srbiji i dočekat će ga stotine hiljada ljudi kada bude došao u našu zemlju.
stotine hiljada ljudi bolje nego bilo gde u svetu. I sa većom strašću i emocijom nego bilo gde u svetu. I molim vas da to prenesete, vaša ekscelencijo, predsedniku Siju. A vama, dragi stručnjaci, vas molim samo da nam pomognete da se što pre izborimo protiv ove pošasti. Znamo mi da to neće biti lako. I znamo da vi niste svemogući. I znamo da niste čudotvorci. Ali mi znamo da ukoliko budemo poštovali vaše uputstva, da ćemo moći da pobedimo koronavirus. Za budućnost i za život Srbije. Za prijateljstvo Srbije i Kine.